Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz trigonometrije. Imamo ovde neki ovaj izraz kosinus od alfa plus beta, što množi kosinus od alfa minus beta, minus sinus od alfa plus beta, što množi sinus alfa minus beta. Potrebno je da vidimo taj izraz čemu je identički jednak. E sad, ovo ovde što imamo jako nam liči na adicionu formulu za kosinus. Recimo, kad imate kosinus nekog ugla, ajde da kažemo kosinus teta puta kosinus ugla fi minus sinus ugla teta puta sinus ugla fi, to je zapravo jednako kosinusu zbira ta dva ugla teta plus fi. Drugim rečima, ovde će ovo što smo imali biti jednako dalje kosinusu od zbira ova dva argumenta koje imamo u zaradama, znači to će biti adiciona formula za zbir uglova vezano za kosinus, dakle imat ćemo da je to alfa plus beta plus alfa minus beta, a to je dalje jednako kosinusu od ovde se ponište plus beta i minus beta i ostane da je to jednako kosinus 2 alfa, odnosno zaokružujemo kao tačan odgovor pod A, da je to kosinus 2 alfa, to je to, pozdrav!